Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Šeste sezone emisije Nikad nije kasno. 60-ak takmičara je prošlo kroz ovu ekipu i došli smo do finalne večeri gde ćemo imati priliku da čujemo i vidimo 10 šampiona, 10 veličanstvenih. Molim vas jedan veliki aplauz podrške pre nego što počnu da pevaju i te kako im znači aplauz podrške naše publike. Ovo je pravi trenutak da i svima vama širom sveta kažem hvala na podršci i na poverenju, jer šest sezona naša armija prijatelja širom sveta se povećava. I ovo je pravi trenutak da pozdravim i one koji su i u ovoj šestoj sezoni od početka, pa evo do finalne večeri, bili sa nama. To su Vitalisove Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Aplauz za Venogel! Bravo! Prijatelji, u Rasta Forte, preparat od semena bundeve obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomože u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. U Rasta Forte sprečite da ne bude kasno. Ne sme da bude kasno, molim vas, u Rasta Forte, ne muškarci. Ne TV Plus za sve naše ljude u dijaspori. Svako jutro da žele uveće budu vesele. Ne TV Plus za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributer. Preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate, bilo gde u svetu. Prijatelji, misli Vitalisov sportscreen koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sportscreen sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Da. Ovo su naši prijatelji i zaista zaslužuju aplauz. Bili su sa nama i u ovoj šestoj sezoni. A od početka, od one prve špice i od prve sezone, pa evo i do ovog finala, naravno, orkestar Aleksandra Ace Sofronijevića. Bravo, momci! Milan i Ana večeras, prateći vokali. Bravo, momci! Naša sjajna publika, naravno, i večeras, aplauz sami sebi. Tu je i predsjednik premijer Saša Milošević Mare. Dobro veče, dobro veče svima. Dobro veče. Živeo predsjednik. Živeo predsjednik i dobro nam došao u finale. Bolje vas našao. kako je finale? Naravno da žiri shodno finalu se i bira. Stoga večeras dve sjajne dame. Krećemo od Nede Ukraden. Dobro veče, dobrodošla. Dobro veče. Rekoh, žiri je sjajan, zato što su takvi takmičari, a moraju takve i kritike i ocene da budu. Stoga večeras sa nama veliki aplauz za Zoricu Brunclik! Hvala lepo, hvala. Pa molim vas, a Saša Žika Jakšić, pa bez njega ništa ne bi bilo. Odeljenje moje gimnazijalke, pozdrav svima. Nije to samo tvoje odeljenje, bez tebe zaista ničeg ovog ne bi bilo, niti ovog finala, niti ovih šest sezona, niti ljudi koji su ostvarili svoje snove. Tako ja neću da, ja moram da kažem prvo da zahvalim celom timu, prvenstveno Maretu, tebi, Ivkitu, orkestru i svim ovim divnim ljudima koji s nama evo već šestu godinu učestvuju, ja neću reći emisija, nego učestvuju u ovoj prelepoj misiji. Hvala vam, dragi gledalci, što ste prepoznali ovu lepu energiju. A naravno, ja ću predstaviti moju i jedan aplauz, molim vas, za našu Draganu Katić. Ali sada, dragi naši gledalci, je
zaista došao trenutak da vidite sve naše finaliste i mislim odmah možemo otvoriti glasanje, je li tako? Tako je, da. Ja ću u ovom trenutku da objavim početak SMS glasanja za sve naše finaliste i glasanja putem naše Facebook stranice Nikad nije kasno. Odmah da vam kažem da kod nas, što se tiče SMS glasanja, važi princip jedan telefonski broj, jedan glas. Pa vi sad izaberite ili ćete glasati za jednog ili za svih 10 finalista, nećete pogrešiti u svakom slučaju. Na žiri, predstavila sam stručni žiri tu na čelu sa orkestrom Aleksandra Ace Sofronijevića koji će glasati, a evo trenutka i da saznate koji je to žiri, odnosno ko su članovi žirija koje ćemo telefonskim putem uključiti na kraju emisije. Krećemo. Tijana Dapčević, Aco Pejović, Dejan Petrović, Enes Begović, Slađa Allegro, Šemsa Suljaković, Miroljub Aranđelović Kemiš, Jelena Kostov, Slavko Banjac, Saša Matić, Elvira Rahić, Dženan Lončarević, Aleksandra Prijović, Amar Gile, Angie Mavrić, Jana Todorović i Dragan Kojić Keba. Početak glasanja je počeo i ovo je pravi trenutak da vidimo kako su naši finalisti pevali u prvom krugu. Plašem da niko ne vidi. Stara kuća, stari krov, ja ne znam na šta sad liči to. Ti mi trebaš, ti mi trebaš, kao nas robuju. Ti mi trebaš, ti mi trebaš, neka svi to čuju. But I still got a blues for you. Sam sretan kad uveče vidim svjetla moga grada. Starom stazom sad prolazim, ali tebe nema više. Bravo! Ba, bravo! Evo, dragi gledalci, ja se nadam da se slažete s nama, da su najbolji među najboljima večera sa nama ovde u finalu naših 10 finalista. Igrom slučaju imamo 5 devojaka i 5 momaka i oni će večera spevati za vas. Pored mene je prvi finalista, to jest izborom, da kažem, žrebom je odlučeno da će večera nastupiti prva Suzana Smajić. Molim me, aplauz za nju. Hvala lepo. Suzana, ne moram da ti pitam da li si srećna, znam da je. Jer se vidi, jel? To se vidi. Mogu ti reći da si lepa. Hvala puno takođe. Takođe vidim da nemaš ni tremu. Nema, trema je prošla. Svi smo u finalu, jel tako? I večera spevamo samo za našu dušu i za naše drage prijatelje pored TV ekrana širom sveta. E, draga Suzana, evo, pre nego što nastupiš, mi ćemo odgledati delove svih tvojih nastupa ovde, to ćemo učiniti naravno i za sve ostale kandidate. I molim i članove žirija i vas, drage gledalce koji glasate, da u obzir ne uzimate samo ovaj posljednji nastup, nego da taj vaš neki zaključak bude u stvari vezan za kompletan nastup naših pevača. Evo, Suki, gledamo i uživamo, molim, prilog.
čašu, razvila se sva. Ne treba ti ona, ne treba mi ja. Bacio si čašu, razvila se sva. Ne treba ti ona, ne treba mi ja. Ne treba. Hvala lepo, hvala od srca. Dobro večer želim svima. Dobro večer. A posebno žiriju. Srećna sam, uzbuđena što pevam od moje članice žirija večeras, Zorice. Jako sam srećna i uzbuđena. Ako pogrešim, izvinite, molim vas. Ako me već... Dobro večer svima. Dušice, ja jednostavno imam veću tremu od tebe što ćeš ti pevati večeras moju pesmu. Zato što... eto, toliko vam treba da sam ostala bez teksta. I o pevanju ne bih da raspravljam, jer vas 10 večera ste ušli ovde da pokažete... Da, mislim, samo su nijanse u pitanju. Kogod da pobedi, mogo je i onaj drugi, a mogo je i taj koji će pobediti. Baš tako. Ali ono što ja želim da primetim, sad sam komentarisala sa Maretom, ti si najviše promenila, odnosno... napredovala u vizuelnom izgledu od tvog prvog pojavljivanja, gledajući ovu retrospektivu tvojih pojavljivanja, ti si vizuelno toliko napredovala da si sada riba do bola. Hvala srca. Hvala puno takođe. I ono što želim da ti kažem, to je ova, ovaj tekst sam ja napisala, Rođeni jedno za drugo. Da. A ne znam da li vam govori nešto, muziku Dragana Aleksandrića, da li vam nešto govori zašto mi je to tako. Tako sam krenula da pišem neke tekstove koji su negde pandan sa Maretovim nekim. Šta bi vam kaže to Rođeni jedno za drugo? Šta mislite kome je posvećeno? Pa znam ja. Znam ja, da pogodim. E, to Rođeni jedno za drugo i danas traje što i tebi želim. Hvala od srca, tako se i osjećam. Slušamo te. Specijalno za Miroljuba večeras pesma. Za Miroljuba. Koji je pisala Zorica. Ajmo, jel pevamo, jel tako, Zoki? Da, da, pa vidi, meni je ostala bez teksta. Ja sam lepo rekao da je to pesma pisana za mog prijatelja Miroljuba. Pa ja sam pitala, to si, čuo si šta je reka, rekla dakle. Publika, pa je sad kopiraš. Da, da. Ajmo. U duši raj i srca dva zaljubljena. U oku sjaj, u duši raj i srca dva zaljubljena. A to smo mi, ja i ti, jedno za drugo rođeni. A to smo mi, ja i ti, jedno za drugo rođeni. Opsa, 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 sa, opsa, opsa, sa. Borka! Molim. Biće gusto večeras. Pa hoće, ali uživat ćemo svi. Ja uživam. Kogod da peva. I kakva je mačka, a? Ma prelepa je, suza je prelepa. Samo je nek je veselo. Tako je. Zagrljaj drag i osmeh blag za srca dva zaljubljena. Zagrljaj drag i osmeh blag za srca dva zaljubljena. A to smo mi, ja i ti, jedno za drugo rođeni. A to smo mi, ja i ti, jedno za drugo rođeni. Suzana!
bude zabune, ja znam da se ona zove Suzana, nego ja iz Milošte, ili Mico, ili Dušice, pa mi je to tako da ne mislite da ne znam kako se zove. Bravo, Mila. Bravo. Hvala. Bravo, hvala, zaista bravo. Poštovani gledalci, evo vidite sada na vašim malim ekranima kako možete glasati za Suzanu. Podsećam vas, iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Crne Gore. Dobro, sve sam rekla, jel tako, Ivke? Evo, tu nam sedi. Tako. možete glasati, ali da sad čujem Nedu. Dobro veče, Suzana. Dobro veče. Čestitam ti na tome što si fantastično probila led i prva krenula sa, verujem, fantastičnim interpretacijama. Ti si neko kome ne treba ništa, nikakav input i nikakva sugestija. Ne znam koje ćeš mesto zauzeti, nije uopšte bitno. Ti si neko ko ima fantastičnu muzikalnost, glas, pojavu, ove ti pesme jako leže, ti si večeras otpevala odlično, ja ti želim samo od srca mnogo uspeha. Hvala, hvala puno. Jeste vi zadovoljni, Suzana? Prezadovoljna. Prezadovoljna, bravo. Ja sam sigurna da će i naši gledaoci biti sada zadovoljni, zato što ćemo se sada podsjetiti kako su naši finalisti pevali u drugom krugu. Kad bi me majka ponovo rodila i kad bi me sreća poslužila, prođe mladost, da me želiš kao staro vino, hoću da s tobom zaboravim sve. I wanna know, have you ever seen the rain? Daj spomenac u ljubavi plevi i na vedost do groba se klevi. Ali ja tvoje zaboravit neću moći. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini što hoćeš, s tobom ću svuda. Ceo grad je plakao za nama i tugu nam delio na pola. Što ne dođeš, obećao si bar jednom da svrati. Da mi dane u samoći razgovorom krati. Znaju oči, znaju ruke, za ljubav sam ja znao. Bravo! Fenomenalno! Fenomenalne pesme! To je još jedna... Da kažem, još jedna draž ova emisija zato što su naši kandidati zreli ljudi, imali su iskustva puno u životu i znaju da odabraju zaista prave pesme, tako da je ova emisija posebno uživanje i zbog tih lepih pesama koje nam pevaju. Bravo, fenomenalno. Ja zaista lično uživam u svaku pesmu. Pored mene je kandidat koji će nastupiti kao drugi večeras u ovom finalu, Šerif Husić. Šerife, dobroveče. Dobro večer. Ovako, iskoristio bih priliku da pozdravim ovaj prekrasni žiri. Ovu najbolju publiku u studiju, naravno. I kao što sam rekao, najbolji bend na Balkanu, naravno. Bravo. I vas posebno. Bravo, Šerife, dragi. Molim još jednom i žiri i vas gledalce pre nego što glasate. Znači, ceo svet može da glasa preko Facebooka, jedan Facebook profil, jedan glas. A iz našeg regiona moći ćete glasati i SMS-om, i naravno, to je naš žiri. Još jedno da vam kažem, ovo je također posebna emisija zbog toga što ima tri pobednike, nema jednog pobednika. O, u stvari, svi su ovi ljudi pobednici samim tim što su ovde u finalu i što su došli i što se prijavili. Ali mi imamo tri pobednika. Jedan će biti proglašen od žirija. Žiri će svojim glasovima proglasiti jednog pobednika. Jedan će biti proglašen glasovima Facebooka. Tu glasa ceo svet, cela naša dijaspora. I jedan, da kažemo, regionalni pobednik glasanjem SMS-a iz država u okruženju. E sad, Šerife, želim ti puno uspeha. Hvala lijepo. Vidi, malo teže dišeš.
Pa kako ne bi finale to, mislim, ovo je vrhunac svega, ja sam prezadovoljan i kako god otpijam večeras, ja sam ekstra. Ti si pobedio. Vama, a pobedio si zato što si dobro pevao i ajmo da vidimo kako si nam pevao. Molim prilog. Stara kuća, stari krov, ja ne znam na šta sad liči to. To je moje vazda bio, ne dam ja nikome to. Tam ne spavam, na tebe volim, to svako zna. Ja nisam čovjek od kamena. Šeher grade, Banja Luko mila, ti si cijelu Bosnu zadivila. Pošto je Zoka primetila promjenu na našoj prvoj takmičarki, ovaj, Suzani, ja bih rekao, čovjek koji je došao ovdje, nekada je voleo da se kocka, a sad voli da se skocka. Tako da, ovaj, mnogo ti to bolje ide, da ti kažem. Hvala puno, Mare, hvala puno, super gospodine. Super si se skockao za finale, ovaj, i ja ti želim isto tako da tako i otpevaš ovo finale, jer zaista tvoje interpretacije se prepričavaju. Natura benda, tako? Jeste Natura, orkestra. E, orkestra, izvinjam se. Ovaj, i njima želim da čestitam, jer znam da su ti bili podrška svo ovo vreme. Ogromno. I želim vam puno, puno posla iza svega ovoga i siguran sam da će ga biti. Hvala vam, hvala vam najljepše. Hvala srce. Šta slušamo večeras? Večeras ide pjesma od Marinka Rokvića, Potražit ću oči nešto zelenije. Naravno. Ja ću samo da pohvalim Dragana Aleksandrića, koji je, evo, i drugi finalista, peva njegovu kompoziciju. Radmila Todorović-Babić, naravno, napisala sjajan tekst. Izvoli. Hvala. Gledam te tvoje oči, zelene kao boje. Gubim te, znam da te gubim. Možda je tako bolje. Gubim te, znam da te gubim. A možda je tako bolje. Potražit ću oči nešto zelenije. Potražit ću srce nešto iskrenije. Potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Bravo Šerife, Bima, ti nastupaš poslije njega. Da. Izabro je to pesmu, majke mi evo, pokazao je širinu vrhunski. Uvijek izabere to pesmu, uvijek. A ti? Pa, ja u skladu sa izgledom. Svukotim, ljubav se gasi, hladna si kao stena. Nije mi lako da odem, a drugog izbora nemam. Nije mi lako da odem, a drugog izbora nemam.
nemam. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Potražit ću oči nešto zelenije, potražit ću srce nešto iskrenije, potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Hvala najljepša, hvala puno. Bravo, hvala i tebi šerife, jesi ti zadovoljan? Hvala. Ma ja sam zadovoljan, čim sam u finalu, ja sam prezadovoljan. Bravo, bravo. Ali da kažem, ukoliko želite da šerif pobedi, evo imate način kako da glasate, ukucate broj 2 iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Makedonije i Crne Gore. A da vidimo šta kaže Zorica. Lepo je šerif rekao, čim sam u finalu, odnosno čim su svi u finalu, to su nijanse. Ali ja imam jednu sugestiju. Nije ovo kocka, pa znači ona faca mora biti ozbiljna, da ne bi onaj ko je preko puta primetio da su dobre karte. E, ovo nije kocka, ovo je pevanje, ovo je scena. Ovde je šarm bitan. A koliko ja vidim, tu ga ima na pretek. Osmeh, lepi zubi, lepo lice, osmeh. Ovde hvala, kraljice, hvala, kraljice, Daša. Hvala, najljepše. Šerife, ti si dobio svoj aplauz, a sada je na redu i naš treći kandidat za večeras da dobije svoj zasluženi aplauz. Tako je, pored mene stoji prelepa Mirjana Mima Bažalac. Tako? Tako je. Ono što sam ja, sem tvog naravno lepog pevanja, upamtio, majka tri ćerke i u januaru će biti baka trećeg unučeta. Molim aplauz. Evo vidite kako izgleda. Boga mi. Jedna prelepa baka. Kako se baka osjeća pred finale? Ko devojka. Ko devojka. Dobro. Draga bako, pre nego što nastupiš ovde na ovoj sceni, mi ćemo pogledati kako si se ti predstavila do sada u ovoj našoj emisiji. Dajte prilog, molim vas. Prođe mladost, da me želiš kao staro vino. Hoću da s tobom zaboravim sve, što boli me, što boli me. Zaplakaću sutra, zaplakaću sutra, danas iz inata. Ne, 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 zaplakaću sutra i plakaću jako, danas nikako. Ti si moj greh, što me manje voliš, više voliš. Ja kad sam čula da ti očekuješ treće unuče, obradovala sam se jer dobro došla u klub. Ali kad sam videla tvoj šlic, oduševljena sam. Ja se oduševio isto. Nema veze šta pevaš i kako pevaš, ali vidim da odlično vladaš ovim svim što si do sada pokazala. Ja želim samo da ti čestitam na toj energiji, na tome što si i dalje mlada, lepa, bez obzira koliko dece, koliko unučadi i tako dalje, nek su živi i zdravi. A reci ti nama šta ćeš nam pevati? Sitnije cile.
A, bravo, super, super. O, Cile, drž se, Cile. Drž se, Cile. Ajmo, orkestar si ti, Cile. Sitno samo, opa. Si, u svako doba važima znam šta je strast. Si, Cile, si, al dobro mi pokaži da znam gde je snast. Pa me odvedi na pejzaže, u buđake, u rbake, seno, seno, da se miluje moje mogu. Cile, bun, pa kristi me za ucetu grm, ovde žvun. Bum, ma nek mi srce kucne u šaš, pa na drum jer prosto šudi, da izludi, da me pipneš, da me štipneš. Cile, Cile, zagrljaju mor. Sitnije, Cile, sitnije, pokaži mi najbitnije. Sitnije, Cile, sitnije, nauči me najhitnije. Sitnije, Cile, sitnije, nauči me najbitnije. Sitnije, Cile, sitnije, pokaži mi najhitnije. Hey! Rubene, ti si sledeći. Ja jesam sledeći. Molim te, sa stanovišta ezoterije, kako gledaš ovu energiju njegu? Nju, da. Fantastično. Bum, Cile, bum, ma grisni me za ovce tu grm, ovde žbun. Bum, Cile, bum, ma nek mi srce puhne u šaš, pa na drum jer prosto žudi, da izludi, da me pitneš, da me štipneš. Cile, Cile, zagrljaj u mor. Sitnije, Cile, sitnije, nauči me najbitnije. Sitnije, Cile, sitnije, pokaži mi najhitnije. Sitnije, Cile, sitnije, nauči me najbitnije. Sitnije, Cile, sitnije, pokaži mi najbitnije. Sitnije, Cile, sitnije, nauči me najbitnije. Sitnije, Cile, sitnije, pokaži mi najbitnije. Hvala puno, hvala. Hvala lijepo. Bravo. Bravo za Mimu, vidite na koji način možete glasati za Mimu, samo je važno da ukucate broj 3. Mima, stani ovde. Mara, ja sam sigurna, jako ti je Zorica pokrila oči, da uši su ostale tu i da si sve čuo. Mogu da pitam nešto pre toga? Naravno. Vrlo me zanima posle, jel preživio Cile posle na kraju? Cile tu. Živio Cile. Cile, živ, dobro je to, bravo za Cileta. Usitio ga bio na kraju, ali dobro je. Velika je stvar kad naučiš da usitiš kad treba. Tako je, tako je. Jel usitnila, ukrupnila? Pa... Što bi rekao Žile, pred mikrofonom nema foliranja. I još na jednom mestu, tako da... I rekao sam ja, šta? To je istina. Pa, evo, već se citiraš. Svi se foliraju u životu i prepričavaju razne priče i pričaju. Ali, mili, za mikrofonom i u krevetu foliranje nema, ili znaš? Bravo, Žiki, bravo! To ti je, što ti je? Bravo! Mare, Cile, vidiš kako se one prepoznale. Pa, kad smo već kod toga, Mima apsolutno zasluženo u finalu. Mislim da ne trebaš da nosiš naočare, zato što lepo ti stoje, ali bez naočara nekako ništa ne odlači pažnju. I čestitam ti, zaista si dokazala da zaslužuješ sve ovo što ti se desilo u ovoj godini i najavila sve ono što će ti se dešavati u sledećim godinama.
Hvala puno, Mare. Što se naočara tiče, samo sam htjela da kažem... Ne, sad si sve videla i čula. Hoću ti kažem, odlače pažnju. Samo sam htjela da vas sad vas ne vidim. Topal savjet, klinika svjetlost, fino se riješiš svih problema s vidom i kao djevojčica. To sam ti obećala, tako da ćemo... Pa evo ja ti to kažem. Tokom leta ćemo to rešiti, a ono u čemu ćemo sada uživati, to je pevanje naših kandidata u trećem krugu. Da vidimo kako su oni to radili. Koju igru igraš, šta radiš od mene, ubiće me oči, te oči zelene. Zbog tebe i ja sam umoran, noćima luta ne spavam. Zaplakat ću sutra, zaplakat ću sutra, danas iz inata, ne. Zaplakat ću sutra i plakat ću joko, danas nikako. If I go it will be trouble, sine moj. But if I stay it will be double, sine moj. Bez doble, come on, oh, let me know, mene sjedi si. Should I stay or should I go? Kad si ljubav meni dala, jer ti si mi najvažniji, ej znaj me ti, budi uvijek pored mene, moje ljubavi. I zanesem tome potom, da bi volju za životom, da ljubi se i ne žalim, pokrenjeću da ostavim. Jedan pogled simpatija, jedan osmijeh sunce sija, tvoj poljubac jutra sjaj, noć za tobom pravi raj. Neću, neću zoru prespavati, neću. Ma, bravo! Evo, dragi gledalci, finale emisije Nikad nije kasno. I pored mene, moj veliki prijatelj, drugi brat Ruben Papijan, četvrti finalista. Dolazi iz Jermenije, je li tako, Rubene? Iz Jermenije, da. Teško je tebe predstaviti. A gledalci koji gledaju mogli su da te zapamte po nekoliko zanimanja tokom emisije, ali ja ću probati sve to da složim u jednu rečenicu. Znači, naš prijatelj Ruben Papijan je po onom školskom zanimanju arhitekta, i to veliki arhitekta, a iza toga... I gitarista, i pevač, i astrofizičar, i ezoteričar, ako mogu tako da kažem, i parapsiholog. E, Rubene, zaista si ostavio jedan fenomenalan utisak, zbog toga si ovdje u finalu, i svojom pojom, svojim duhom, a i svojim pevanjem koje je fenomenalno, ali želim nešto da te pitam. Ajde, vraćamo se sad ponovo na ezoteriju, na to malo astralno. Šta se desilo, evo, ti si nas posmatrao, tako ovdje, ovu emisiju, ovdje sve nas, ovdje i razvoje emisije. Ja sam tu da posmatram. Tako je. Da li se u ezoterijskom smislu nešto promijenilo ovdje za ovih 8 mjeseci? Za ovih 8 mjeseci, prvo što, razumejući se u materiju, ja sam porastao, da ne zaboravimo, da 30 godina nisam izlazio na scenu. Šta se promijenilo? Ovo je scena. Onaj ko je van scene... Taj je u realnosti. Onaj koji stane na scenu automatski postaje ezoteričar ili želi ili može da postane ezoteričar. Sad, posmatrajući sa one pozicije sve nas, uključujući Žiku, on je veliki mag ezoterije na ovoj sceni. Hvala ti, hvala ti. Meni je drago što si eto, odvojio svoje vreme i što si evo, i sa nama sve vreme. E, sada red je da vidimo i kako si ti to nama pevao i šta je tebe dovelo ovdje u finale, sem ovih zvezda, sem astralnih karti, sem ezoterije, da vidimo kako nam je Rubi pevao. Molim prilog. Blues for you.
Should I stay or should I go now? Should I stay or should I go now? If I go, it will be trouble. But if I stay, it will be double. Come on, let me know. Should I stay or should I go? Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Sweet mama, come and take a chance with me, 'cause I am so bad. Give me some rain. Dragi moj Ruben, u moru tvojih multidisciplinarnih kvaliteta, ja sam iznenađena da ti ovako dobro pjevaš, ali nisam, s obzirom da si Armen, odnosno Jermen, jel? Da. Jer ti si pripadnik naroda koji te kako dominira ovom vrstom ezoterije. Bravo. Hvala. Hvala. Bravo. Jako mi je drago da te vidim. Zaista sam iznenađena. Pitam, je li to onaj Ruben Papijen? Kaže, da, to je onaj. Samo ti sed. Ti si ovde već 30 godina u Srbiji, je li tako? Nisam ja bio tu, ja sam bio dugo u Holandiji i ja navodno sada živim tamo, ali mnogo više vremena provedem ovde u Srbiji. Dobro. Kao što vidite, eto, svoj sam. A, divno. Reci mi, večeras vidim ovde pored tvog imena pesmu, je li to tvoja pesma, šta? Da, to je pesma Oganj koju sam ja napisao i muziku i tekst. Verujem da ova pesma će biti za mnoge od nas biografska. Ona se posvećuje mladim ljudima koji kad dođu godine, vreme, izađu iz svog doma, a njihove majke ostaju u domu čekajući njih. Dobro, a reci mi, kad vidiš ovako nas ovde sad, šta imaš da dodaš, molim te? Ali nešto nježno na samo. Na vama je should I stay or should I go. Okay. Good luck. Good luck, thank you. Kofer svoj uzeh ja sa 17 godina. Mati me pratila i na svoje grudi me privila. Hleb i sol u ruku stavila, suza rastanka me opekla. Kad je majčinske reči izrekla, voli oganj svoj, voli rodni dom, da ne ugasne žar u srcu tvom. Gde god požao, sreo koga god, sreću našao, nastavio rod.
Mati moja, veruj sinu, nosim reći u tuđinu. Oganja moj, rodni dom, uvek si u srcu moj. Mati moja, čekaj sina, da se vrati iz davina. U rodni dom, oganja svoj, u zagrljaj, majko tvoj. Dođe dan, sine moj, kada vraćaš rodni dom, kao ja nekada sa 17 godina. Čaša rakije se prosula, suza rastanka me opekla. Reči majčinski, podsjetih se ja. Voli oganj svoj, voli rodni dom, da me ugasne žar u srcu tvom. Gdje god pošao, sve oko ga go, sreću našao, nastavio rod. Mati moja, veruj sinu, nosim reći u tuđinu. Oganja moj, rodni dom, uvek si u srcu mom. Mati moja, čekaj sina, da se vrati iz davina. U rodni dom, oganja svoj, u zagrljaj, majko tvoj. U zagrljaj, majko tvoj. Bravo za Rubena. I ja moram da napomenem, zato ću tebe odmah, Mare, pitati, ovo je prvi kandidat, prvi učesnik serijala Nikad nije kasno, koji je izašao sa svojom autorskom pesmom. Pa ti kao autor, molim te da prokomentarišeš sve ovo. Pa, drago mi je što si meni dala čas da prokomentarišem. Ja sam prvi put video našeg, nazovi, hladnog Rubena da ima tremu. Zaista prvi put ti se videla trema i neka drugačija odgovornost koju si poneo iznoseći ovo i saopštavajući ovo, mi to tako kažemo, ovu tvoju pesmu prvi put premijerno. Ali ono što je definitivno jako interesantna pesma i mislim da će, kao i sve što ima veze sa tobom, imati dug život. Hvala. Upravo tako. Za Rubena vidite na koji način možete glasati, znači ukucate broj 4 iz Srbije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Crne Gore. Ruben je dakle bio naš četvrti kandidat, a peta kandidatkinja vidim da je već spremna kod Žike. Tako je. Bojana Barektarović, molim aplauz za ovu divnu damu pored mene. Dobro veče. Bojana, moram da primetim iz emisiju si mi sve lepša, sve mlađa i mlađa. Trudim se. Tako, ova emisija podmlađuje ne samo vas, dragi gledalci, nego i sve naše kandidate. Svi su mi nekako bolji, veseli, a u finalu... Pa kako da se ne podmladim, Žiko, kad je ovakva publika ovde, ovakve moje kolege, ovakav orkestar, ovakav žiri, voditelji. Bojana, draga, ja sam siguran da se svi naši gledalci slažu, da si apsolutno zaslužila i ovo finale i da si apsolutno zaslužila i sve ove sad pozive za razne nastupe, da taj telefon se upalio, hvala Bogu, prebacila si to na menadžment, pa nemaš i ti više tolike brige. Čuo sam da se sprema i pesma nevezano za plasman u finalu i to mi je drago. I takođe znam i najavljujem pesmu napred zato što je pesmu pisala sama o sebi i to je ono što ne znate, da je imamo još jedno kant autora ovde među našim finalistima. I moram da je pohvalim da je većinu pesama, ili bar jedan deo pesama, najvećih hitova grupe Bon Ami, gde si ti pevala jedan duži vremenski period, u stvari da je te pesme radila Bojana i tekst i muziku. I u tom smislu te pozdravlja. Pa lepo. Boki, nećemo dalje pričati, nego ja sam nestrpljiv. Pa evo, dragi naši gledalci, pogledajte sad šta nam je Bojana pevala, a pogledajte tu transformaciju od prvog dana pa do sada, koliko mi se prolepšala. Molim prilog. Sretan kad uveče vidim svjetla,
to nismo smeli, iako smo želeli i hteli. Isuse, daj mi lade srce, da preživim dane buduće. Nek mi stave Moram ovo da opravdam i da vam kažem, zaista su suze bile iskrene. A znate zašto? Kad je pevala ovu pesmu i na ovaj stih ne može nam niko više sreću uzeti, zaista sam mislio na nju u smislu da ti niko više ne može uzeti. Ajde, raspočina sad ponovo, molim. Bojano. Ja sad ne mogu da se, što bi rekao naš narod, opasuljim posle ovih izliva Žikinih emocija. Ja iste takve emocije imam kada vi pevate. I o vašem pevanju ja neću pričati večeras. Mislim, najrazličitiji repertoar je vaš tokom ovog serijala, koliko sam ja sad mogla da vidim. I toliko se dobro svuda snalazite da, zaista, mislim, komplimenti ne trebaju više. Ali ja imam jedno pitanje. Ako pobedite, gde večera slavite? Pa ovde. Odlično, odlično mesto, inače. Odlično mesto. Odlično mesto za izlaske. Da li ću imati neko mesto gde mogu sve to da slušam i da gledam? Ovde. Sa Žikom da se rasplačem? Tako je. Zopće, posle emisije otvaramo vina. Otvaramo bre sve redom tamo što ima se otvori. I uživamo svi finalisti i pravimo žurku. Bravo, bravo. Noća do jedno 3-4 do jutru. To! Šta slušamo večeras? Živote moj, usnija Redžepova. Divno. Inače, kompozicija sjajnog Zorana Simjanovića. Da. Pesma zna u saboči koliko su nesrećni dani. Samo pesma zna kako boli kad srce se neverom rani. Živote moj, korak li si bio, čemeru moj. Ja ti otvori vrata od srca ti. Dušu mi ispij.
Ako ćemo da se... Bravo. Bravo. Kao što je rekao Žika, mi jesmo misija. Jer Bojana, ovo je definitivno bila pobeda nad svim onim što je bilo u životu. Apsolutno vaša pobeda večeras. Jel hoće neko nešto da kaže? Sve troje ste ustali. Evo, ja Bojana, ti si neko ko je zaslužio da bude zvezda i bit će zvezda. I dobro je da si se ovde javila, ovo je tako srećna koincidencija, da mogu samo da zahvalim i Žiki, on sjajnom bendu, sjajan bend. Ja sam sad ostala bez teksta. Saksofon, solo, svaka čast. Dakle, ti si žena koja zaslužuje da bude... Hvala najljepši. The star is born. Ja mogu vam samo dodam nešto, moram, prosto moram. Imao sam privilegiju da sa najvećim pevačima sedim u prostoriji kada oni pevaju za sebe. I takođe sam počastvovan što je Boka večeras upravo pevala za sebe. Mislim da smo svi to razumeli na pravi način i hvala ti na tome što smo prisustvovali tome. Ma, opšte narodno veselje treba da za sve ljude. Zorica je u to ime iskinula naočare. Za svoju dušu, evo. Da. Sad ih vraćam, jer želiš bolje da vidiš i čuješ kao svi naši gledaoci kako su nam kandidati pevali u četvrtom krugu. Lupuj noćas, moje ime, lupuj noćas, neću da plati. Šeher grade, Banja Lukomila, ti si cijelu Bosnu zadivila. Ti si moj greh, što me manje voliš, više voliš. Ti si moj greh. U Ankar, u Sinemar, morat se le sa me dan. A me dan. Robinja sam tvoj. Znači, gledalci, finale emisije Nikad nije kasno. I pored mene je Zlatko Minić, molim jedan aplauz za ovog divnog momka koji dolazi iz Kragujevca. Zlatko, možda je, da, to je ovaj pevački, ali nije bitno. Nama se sitne greške dešavaju, ali nama naši gledalci to uvek oproste, jer ova emisija je uvek spontana bila i taka će i da ostane do kraja. Zlatko nam dolazi iz Kragujevca, je li tako? Da. Pevanjem se baviš profesionalno dugi niz godina. Kaži mi, zašto si se odlučio uopšte da se prijaviš na emisiju? Da kažem iskreno, neće biti prvi put da to kažem. Ja nisam imao taj plan. To je plan nekog od ozgo. Tako je. To je najiskrenije. Moj kolega jedan me je stalno terao, ajde prijavi se, prijavi. Ja rekom, gde da se prijavim, ja nemam ja petu za to. Gde, viš kakva to scena tamo, kako sviraju, pevaju dobro. Nije mi baš prijatno da budem tamo, ali eto, hvala Bogu, tu sam. Bogu hvala, tvoja iskrenost... Hvala, hvala. Tvoja iskrenost i skromnost kroz sve nastupe se izražavala u tvom ponašanju, ali kad je tvoje pevanje u pitanju,
Boga mi mogu da kažem da nije bilo te skromnosti, naprotiv, zaista si sebe lepo predstavio i red je i da vidimo šta je to tebe dovelo u finale. Molim vas prilog. Nastanka se našeg sećam, jesenje su lile kiše, starom stazom sad prolazim, ali tebe nema više. Zaboravim, zaboravim srećne dane, naše noći, ali ja tvoje zaboravit neću moći. Sreli smo se u aprilu, kad si ljubav meni dala, kad si dušu moju draga sa ružama zasejala. Šta sam ja u tvom životu, kaješ, ma gdje bila ove noći, znaj kako mi nedostaješ. Snegom i beli opet veju, vetar s planine oluju sprema. Srećni se ljudi ulicom smeju, zamiriši na brazdu, zamiriši na seno, zamiriši na moju majku i ognjište njeno. Zamiriši na brazdu, zamiriši na seno, zamiriši na moju majku i ognjište njeno. Ne znam gde ćeš posle ovoga, ali ko ima nekakav fana, molim. Nekakav fana, ne da mi sugeriše, prijavit će on sve to. U stvari, komšije će nam reći gde će da peva. I ja bih ovde kao Bojana. E, pa može, da. Svakako imaš pozivnicu i to onako pozlaćenu, obzirom da svi pevate u finalu. Šta večera slušamo? Večera slušamo nešto malo drugačije. Vino mi opija dušu, Slavko Banjac. Bravo. Muzika i tekst, gospodin Dragan Antonijević. Moja omiljena pesma kad otvorim vino od mog sina. Uživam. Ovo je prva pesma, ono za prvi čep. Da, prvi čep. E, onda posle krećemo u teže, teže kategorije. Zoki, vidi. Evo, sad obećavam, ja i Miroslav smo se dogovorili. Kove? Uradit ćemo jednu, tako jednu degustaciju uz ovu pesmu. Vino mi opija dušu. Pali, pozdravimo Slavka koji gleda. Molim, jedan kove. Tako je, stiže odmah ladno. Pođite noća zlatne kočije, gde bi suze napod krenule. Dve bi suze kod dva kamena, pred vratima njenim čekala. Vino mi ubija dušu, ko čaše lomi mi grane. Jednoga dana, zbog tebe ženo, srce će da stane. Vino mi ubija dušu, ko čaše lomi mi grane. Jednoga dana, zbog tebe ženo, srce će da stane. Željka dušo, ti si sledeća. Da. Treme naravno nema. Ma nema, kakva trema. Malo sam tužna, pošto je ovo poslednji susret. A tako smo se divno družili svi ovi 8 mjeseci. Ne. Biće još vremena. Noća sanske kočije, srce moje sobom nosite. Srce moje ko ljubomora, da joj kuca kraj prozora. Vino mi ubija
seći da stane. Vino mi ubija dušu, ko čaše lomi mi grane. Jednoga dana, zbog tebi ženo, srce će da stane. Pa dobro, Zlatko, šta mislite, je li stalo nekom srce? Ja se nadam da nije. Pa dobro. Mi smo mislili to bukvalno, ali koliki broj žena, pa sad im stalo srce, mora malo. Pa malo kad gleda, pa naravno. Nije loša. Gledate, ukucate broj 6 i gledate na koji način možete glasati za Zlatka. Naravno, naš Facebook profil Nikad nije kasno je otvoren i dalje za vaše glasove, poštovani gledalci, širom sveta. Zlatko Zoki, čuli smo kako ste pevali, pa sada čujemo Zoricu. Mene? Da. Pravo ti kažem, ja sam ga više gledala nego što sam ga slušala. Ja sam lepo pitala, je mu stalo srce? Ne, razmišljala sam... Šta? Pa tu je Kemiš, tu je, ne brinite. Evo, tu je Kemiš. Da. Tu je Kemiš i tu, da, dobro. Znate šta, kad postignete stepen ljubavi u braku, da možete da kažete nešto lepo za nekoga da nije vaš muž, odnosno nije vaša žena, onda je to iskrena i prava ljubav. Bravo, Zoki. Bravo. Ja to mogu da kažem. Zašto sam ga više gledala nego što... Dvoumila sam se... Da li više liči na Richarda Gira ili na George Clooney-a? Meni odavde, s ovim naočarima. Mi smo njega klonirali. A klonirali ste ga? Klonirali smo ga, da. Tako da, iskreno rečeno, za mene večeras bila ta dileme da li je ovo ili ono, a što se pevanja tiče, ne bi bio u finalu da nije kvalitet. Ovako kako je, da. Srećno. Tako je. Hvala najlepše. Bravo, Zlatko. Zlatko je svoje završio, ali naš... Ne, Zlatko, pa ne. Pa moraš ovde da stojiš kod mene, da mi praviš društvo. Dobro. Da te gleda Zorica još malo, nemoj da mi se ovde zavlačiš. Da te gleda Zorica, jeste, i da meni praviš društvo, dok Žiki pravi naša sledeća kandidatkinja društvo. Tako je, ja ću da predstavim našu dragu Željku Jurišić. Prelepo, tako? Hvala, Žiki. Bravo, Željka. Željka, ti nam dolaziš. A prije svega, dobroveče žiriju, dobroveče ovoj divnoj publici. A dolazim iz Živinica, Bosna i Hercegovina. Željka je takođe dugi niz godina pevala, ostavljala traga po restoranima, veseljima i čak sam sećao se jednog komentara nekog našeg člana žirija koji je takođe koleginica neka, ne mogu sad... Mislim da je Elvira Rahić. Tako je, Elvira kaže, mi kao dođemo i gostujemo, a Željka peva sa dežurnim bendom, ja to nazvaću tako, i kaže, uopšte nije lako izaći posle nje posle na scenu kao zvezda. I to je obeležilo tvoj život. Da, tako je. Ali sad si u finalu ove naše emisije Nikad nije kasno i mislim apsolutno zasluženo. Pa i osjećam da je tako. Tako je. I ja se nadam, pošto znam i šta ćeš pevati, a znam i šta si pevala, jako mi je drago što si to pevala, jer to pevaš zaista fenomenalno. I ja se nadam i da, i znam da gospođa Šemsa Suljaković gleda ovu emisiju i da je apsolutno zadovoljna sa tvojim pevanjem. I veliki pozdrav za nju, naravno. Naravno. A evo, evo i kako je to sve do sada izgledalo. Nekle, brate, duge kiše, ali sada me neću više. Kaži, reci šta hoćeš i život traži. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Čini šta hoćeš, s tobom ću svuda. No da li me svi rođeni za dukata tri? Više vredim, ali ne žalim da smo skupa mi. Jer ti si mi najvažniji. Ej, znaj me ti, budi uvijek, pored mene, moja ljubavi. Kuke moje niko ne zna, niti ništa, nemam ja. Kakav život živim, moja duša zna, moja duša zna.
tebe nema, a tebe nema. Šemsa, Šemsa, Zorica. Šemsa, Zorica, Šemsa, Šemsa. Tri točke, pa Šemsa, Zorica. Pa zna ona šta treba da peva. Željka, toliko energije, toliko snage, a opet toliko zgodnoće. Hvala. Pa da vam kažem, ja vam želim mnogo sreće. A pustite me da uživam u vašem repertoaru, jer ja obožavam. Malo mi je bilo krivo što nisu pustili, ja najviše volim strofu Izdali me prijatelji, izdao me brat. Može, molim te ovako. Ajmo, orkestar, za Zoricu. Molim te. Izdali me prijatelji, izdao me brat. Samo tu strofu. Odmah. 1, 2, 3, i... Izdali me prijatelji, izdao me brat. Izgubila sve sam bitke, ali još vodim rat. Izdali me prijatelji, izdao me brat. Izgubila sve sam bitke, ali još vodim rat. Jer ti si mi najvažniji, ne izdaj me ti. Budi uvijek pored mene, moja ljubavi. Jer ti si mi najvažniji, ne izdaj me ti. Budi uvijek pored mene, moja ljubavi. Željka, ako pobedite, a kažu da će biti sedeljka ovde, tako znači je. Tri puta istu strofu. Tako može. Je. Posle svega ovoga ja samo mogu da postavim pitanje, šta god, možda i da najavim pesmu. Kako da ti pomognem? Kako da te smirim? Mile Bas i naravno Šemsa Suljaković. Da. Tako je, kako da ti pozdravljamo pomognem? Pozdravljamo Šemsu svi. Kako da te smirim? Ajde bre, rockeri! Zaplakala tako, kao sinoć pored kuće tvoje. Čula sam priču da si opet sad, da ti loše ide iz dana u dan. Čula sam priču da si opet sad, da ti loše ide. Kako da ti pomognem, kako da te smirim, kako da te utješim ili kad kraj drugog živim, kako da te utješim ili kad kraj drugog živim. Da, napokon. Ejdi, pa ja moram da izvedem na bine. Pa to bi bilo lijepo. A? Nekada si bio ljubav moja, a ti onda ode drugoj ženi. Iako sam bila ostavljena tada, žao mi je tebe. Iako sam bila ostavljena tada, žao mi je tebe, žao mi je sada.
tiši mili, kad kraj drugog živi. Hvala, hvala od srca. Bravo, Željka. Poštovani gledaoci, vidite na koji način možete glasati za Željku. Zaista pravo finale. Nedo, slažeš se? Željka, ti nisi uopšte slučajno došla do ovde. Fantastično vladaš scenom. Šemsa je stvarno neko ko potpuno leži tvom glasu, tvoje vrste interpretacije. Samo ostani takva. Želim ti mnogo uspjeha. Nema tu šta da se... Pošto dolaziš iz Živinica, gradu koji je iznjedrio toliko talenata, nije čudo da i ti dobro pjevaš. Hvala puno. Bravo. Bravo za Željku, a ovo je pravi trenutak, poštovani gledalci, da se podsjetimo kako su naši večerašnji finalisti pevali u petom krugu. Poludeo srce, kako da se smirim od ljubavi lude, ne mogu da živim. Budi, budi, uvijek sreća, ej, ljubavi moja vječa. Dragi naši gledalci, znate, mi se svi nalazimo u jednom finalu i sad normalno naš sljedeći kandidat, Alen Elkaz, molim aplauz za njega. E sad se mi svi zajedno pitate ko je ova mlada dama pored mene, a nju smo pominjali više puta u takmičenju. Gospođa Ljudmila. Gospođica. Aha, da. Gospođica. Ljudmila. Ljubina dolazi, je inače iz Kazahstana. Gospođica. Gospođica još uvijek iz Kazahstana. I ona je u stvari jedna velika ljubav našeg dragog Alena. I on je to nesebično pokazivao tokom takmičenja. Pa njemaš par ruski? Da. Ali ja ništa ne razumijem, ja ne znam. Razumijem pomalo, ali ne znam da pričam. A baš pristuj dojti. Natürlich. Wie lang bist du in Deutschland? 12 Jahre. Und wie lang seid ihr zusammen? Nach 2 Wochen 7 Jahre. Ich habe noch eine Frage. Kannst du in ein paar Worten erklären, wie ist unsere Elkaz als Mann, als Freund und als Singer? Ich finde ihn sehr ehrlich, freundlich und mit offenem Herz. Er singt und das liebt er singen und deswegen ich bin so froh, wenn er hier jetzt steht. Bravo, lieb sing. Natürlich. Natürlich. Liebe, Liebe und Liebe überall, vor ganze Welt. Und jetzt unsere Zuschauer, unsere Damen und Herren, wir sind gekommen in einen Punkt. Unser nächster Kandidat, Herr Alen Elkaz. Morgen Applaus. Otvori mi svoja vrata, ja sam čovjek koji kuca. Tebi
sluga što te moli, zarobljenik što te voli, ti kraljice moga srca. Beograd je plakao za nama i tugu nam delio na pola, samo mi smo odglumili sreću, rasta smo se bez duge i bola. I zanesem to ljepotom, da bi volju za životom, da ljubi se i ne žalim, pokraj nje ću da ostarim. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda, od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. A nekad je dolazila s nama, boli smo se tako dan za danom. A nekad je dolazila tiho, da ne čuje niko, da ne čuje niko. Skočit ću tarabu i jara i kucnut ću tri puta polako, da ne budim roditelje tvoje, ti otvori. Želiš svadbu moju, a pusta ti želja, nema ništa majko od tvoga veselja. A reci mi ovako, ova pesma iz polufinala, nema ništa majko tvoga veselja, hoće li biti nešto od veselja pošto je Ljudmila konačno došla? Ma hoće, to jesi samo obećao? Ostalo na pjesmu. U svakom slučaju, bit će i večeras jedna filigranska pesma koju je potpisuje Novica Urošević i gospodin Rade Stokić tekst, a pesma se zove kako? Eno dole kod Zlatara. Zato je filigranska. A koji voli pjesmu? Jaša Rahmedovski. Tako je. Miriše mi na svadbu. Dobro, dobro, dobro. Ajmo, ajmo. Nisam ponov poklon žive. Može i kartu. A može keš, da. Može u kešu, to u koverta i čao. Joj! Molim vas, domaćice, prošetajte do frižidera, do špajza, može ispod ruma, ladno piće, mezence, pićence, odmah, nastav, veselo, pajzadu. Od uvek si bila zagonetna žena i pomalo razmažena. Reći ću ti nešto, ako mi dozvoliš, ti ne možeš jednog čoveka da voliš. Eno dole od Zlatara, za venčanje poruči smo dva prstena, ostadoše na ruke ih nestavi smo. Jeli Borka, jeste naručili prstenje? Nismo još. Naručili ste? Moramo da se ugledamo na Alenovu pesmu. Radit ćemo na tome. Volite na vreme da naručite, a premerite to, znaš? Hoćemo. Ostani i dalje, zagonetna žena i u sebe zaljubljena. Žalim što je naša ljubav izgorela, zašto sina nisi za ruku povela. Eno dole kod Zlatara, za
stanje poruči smo. Dva prstena ostadoše, na ruke ih ne stavi smo. Zavenčanje poruči smo. Dva prstena ostadoše, na ruke ih ne stavi smo. Hvala lijepo, hvala od srca. Au! Podsećam vas, poštovani gledaoci, evo kako možete da glasate za Alena, vidite upravo sada putem SMS-a, a naravno Facebook glasanje na našoj stranici Nikad nije kasno, uveliko traje. Alen peva samo 4 godine, kako bi pevao da peva 24, šta kažeš, Nedo? Pa ja sam imala tu sreću da sam ga videla u jednom od ovih prethodnih emisija ovog serijala. Alen je jedan veliki talenat, jedna velika muzikalnost. Drago mi je da je tako zaljubljen i šta da ti kažem, Alene, da Bog da ti sve cvjetalo i u ljubavi i u pjesmi. Hvala također. Bravo, bravo. Ja se nadam da u ljubavi tek treba da procveta i da je procvetalo našoj sledećoj kandidatkinji, Žiko. Dakle, molim pozdrav za našu dragu Borku. Borka, dušo. Dobroveče, sve pozdravljam. Znači, naša draga Borka Erceg je čak i u svom predstavljanju, pre nego što je stupila na ovu scenu, rekla, ništa mi nije žao, u životu pevam, srcem, živim. Eto, ali nisam se, kaže, ostvarila kao supruga, kao majka. I onda smo mi sebi u ovoj misiji zadali jedan ozbiljan zadatak. I ja sam sada razočaran, mi smo čak našli i našeg Zeta. Zete, pozdrav. Pozdravlja i on vas, možda će stići do kraja emisije. Čekaj. Možda. Kako? Pa šta ga sprečava da dođe na početak? Posao. Jeste. Pa neko uzme slobodan dan. Ne može, to je jako odgovoran posao, mnogi zavise od njega, ali potrudit će se zaista. Šta radi, vozi avion, šta radi? Možda. A kaži mi šta radi, ajde. Pilot je. Majke mi nisam znao. Majke mi, evo. A pogodio si. Čekaj, brije, imamo Zeta, pilota. Zete, bre, sledeći to na aerodrome, sledeći dolazi vamo emisiju do kraja, molim te. Molim te, Zete, brza igra. Leti i ovde, na ove destinacije u Beogradu? Ne. Da dolazi ovde, došao bi. Bio bi sada sa mnom ovde, ali ne. Inostrana kompanija i toliko samo mogu da kažem. Vidi, našli smo Zeta, pilota. Ma molim vas, aplauz, bre. Pa ovo je prava misija. Ne nego šta, dođite po ljubim. Dođi, srce moje. Ne ima da letiš za sve pare, brate. Ceo svet ima da obiđeš. Zete, vodi računa kako voziš taj avion, a kad dođeš ovde, mi će te uzimati pod svoje. E sad, dobre Zete dođe. Molim vas da vidimo kako je Borka izborila svoj plasman u finale. Molim prilog. Oči moje, ludo vole oči tvoje, ta dva oka garava, ko da su ogledala, što ne dođeš, obećao si bar jednom da svratiš, da mi da. Tvoj poljubac jutra sjaj, noć za tobom pravi raj. Ti ostaješ sa mnom, nikome ti neću dati, donela te sreća meni i ne dam te drugoj ženi. Svak se ljubav moli,
makar i dan. Opet imam kome da se divim, nekog da mi zgreje hladan dlan. Slušam sad jednu od ovih pesama koje ja inače pevam, koju ste pevali. Jedna ima više godina od kad je nastala, odnosno kad se pojavila, nego što imate vi. Znači, Donela te sreća meni je 45 godina, kako sam je snimila. Starija od mene. A ona ima 40 godina. A što se pevanja tiče, toliko snage u tako malom telu, kao pahuljica, a ujeda kao lavica kad peva. Iskreno. Šta slušamo večeras? Večeras slušamo 100 života Vesne Zmijanac. Divno. Ma, fenomenalno. Dragi gledalci, pripremite se. Tekst i muzika Dino Merlin. Da. Aviokompanija Spritz Air je našla svog pilota, a večeras naša lepa stivadesa Borka. Molim vas, spremite se za uletanje. Uzlećemo orkestar. Ajde, Grubaj, Spritz Air vodi i vozi na kraj sveta. Zlatnim nitima mesec tka stazu do toga jastuka negde na kraju sveta. Tamo gde ne idem ja, kome li su noćas vatrena ta tvoja dva oka kafena, od koga ih ne kriješ, zbog koga mi boluješ, od koga ih ne kriješ, zbog koga mi boluješ. I da imam 100 života, ne samo ovo zrno, i tad bi me tvoja večeras posljednji nastup, nastupaš. A tako se desilo, šta da radim? Ovo je najkrupniji, mora da bude pozadnji, najjačiji. Tako valjda treba. A vidim da me Borka kao mrvica. Pa baš super pel. Ali glas kao kuća. Baš je glas. Ali imamo Zeta pilota, a? I to, svaki Zete! Zar ja nemam prava da znam za koga gore te tvoje oči, zar ja nemam prava da pitam kome noćas čašu točiš, zar ja nemam prava da pitam kome noćas čašu točiš. I da imam 100 života, gledaj!
kako ovo zvuči, Zborka? Prelepo, hvala puno. Prelepo, znam, znam. Znam, ne da aplaudira i hoću odmah da je čujem. Nešto da ti kažem, Borka, ni manje žene, ni bolje glasa. Vidi, savršeno si pesmu odabrala za finale. Hvala. Želim ti mnogo, mnogo, mnogo uspjeha. Hvala od srca. Hvala vam puno. Ja želim, Borka, da se ostvare sve one želje koje ste podelili sa vama, a vezane su za privatni život. Da podsjetim naše gledaoce, ukoliko želite da glasate za Borku, broj 9, i vidite na koji način iz svojih zemalja možete glasati. A mi smo, Žiko, evo došli do posljednjeg... I molim te, zovi nas na svadbu. E, da, da, sve. Naravno. Mi, Žiko, pre nego što čujemo i vidimo našeg poslednjeg kandidata, red je da vidimo kako su nam to... I vas i da zovemo na svadbu, nego šta? Žiko, Žiko, one su sa mladine strane. Tako je. Dobro. Dobro, to su sve deveruše. Znači... Žika je starojko, to smo zaboravili. To znamo, to smo već utvrdili. A utvrdili smo večeras i da je Borka broj 9. Da očekujemo kandidata broj 10. Ali pre nego što vidimo ko je, da čujemo i vidimo kako su naši kandidati pevali u 6. pretposlednjem krugu. Bacio si čašu, razbila se sva, ne treba ti ona, ne treba mi ja. Zar da budeš još onesetena, meni si prva, a njemu posljednja. Mladost, prolazi srećane, dolazi tugane, prestaje. Once I'm sweet mama, come and take a chance with me, 'cause I am so bad. Oggi se non mi spodute, se grime cesto ti, ne može nam niko više sreću uzeti. Zamiriši na brazdu, zamiriši na seno, zamiriši na moju majku i ognjište njeno. Dari se otjeraj tugu, par vlašna na dan i kuću sve, riješimo, obriši mi suze, kao što si radije. Želiš svadbu moju, a pusta ti želja, nema ništa, majko, od tvoga veselja. Opet imam razlog da živim, razlog da se smejem, pa makar i dan. Okuj me, care, znaj da je volim, zaljubi kao sve. Dragi naši gledalci, ja se nadam da je vama zanimljivo i da se zabavljate kući kao i mi ovde. Ako niste iznali, slobodno je vreme za mezence i pićence. Pored mene Igor Tadić, 10. kandidat. Nakon ovoga krećemo u glasanje. Molim vas, slobodno dajte svoj glas. Čak ni poruka jedna nije uopšte skupa. Idemo po najnižoj mogućoj ceni. Znači, nismo napravili da uzmemo novac. S ovog razloga želimo da vidimo vas glas. Jedan telefon, jedan glas. Nema glasanja po 20 puta, 100 puta za jednog kandidata, ali naravno možete glasati za više kandidata. A što se tiče Facebook profila, pozivam ljude iz celog sveta koji gledaju ovaj večerašnji show, slobodno izađite na naš Facebook stranicu Nikad nije kasno i slobodno dajte svoj glas svom favoritu. A 10. favorit večeras se zove Igor Tadić. Morim, pozdrav za ovog momčinu, mogu reći, koji se u tokom takmičenja predstavio u jednom širokom žanru. Tako, pevao si od rock'n'rolla do narodnjaka pravi, a to govori da si jedan svestran pevač. Kako se zove beše band, onaj orkestar koji tamo hara okolinom Banja Luke šire? Čiča Gliša band. Čiča Gliša radi punom parom. I evo, u finalu si sad mi, reci mi tvoje sad, evo, kako se ti sad osjećaš?
Pa osjećam se fantastično, ne znam šta bih rekao, nisam se nadao da ću doći do ovdje, ali došao sam prvo da se zahvalim svima vama i orkestru i žiriju i vama svima u studiju, mislim, nisam baš neki govornik, ne znam šta bi ispričao još, ali nisam se nadao baš. Eto, ne znam šta. Tvoja smjernost i skromnost govori iz tebe i ja sam zaista prezadovoljen i svi mi ovdje koji radimo ovu emisiju, zaista smo ponosni što imamo takve kandidate, prvenstveno koji su kvalitetni ljudi, koji su eto u svom životu dosta se namučili i imali jedan neostvaren san da se pojave na velikoj sceni i taj san se evo ostvaruje. Ja vam svima želim puno uspeha i uživajte u svemu ovome što vam se dešava, jer ste to zaista zaslužili možda mnogo, mnogo ranije, ali nikad nije kasno. Eto, u tom smislu želim da pozdravim. Naravno, pozdravim i sve naše buduće kandidate. Prijave su tokom cele godine otvorene. Ja mislim da ima preko 1000 prijavljenih. Tako da će selekcija sljedeću godinu biti jako teška. Ali unapred, u ime celog tima vam obećavam fenomenalnu zabavu i fenomenalne pevače i jednu lepu priču. I mi naš kurs i našu misiju nećemo promeniti. E sada, red je da čujemo kako nam se Igor predstavio tokom ovog takmičenja. Molim prilog. Danas otvaram oči nakon svih ovih godina. I ti ja voljem tebe, nisi ti mene voljela. Znaju oči, znaju ruke, zaljubav sam ja znao, s tobom sam se, srećo moja, i bez vina. Neću, neću zoru prespavati, neću, neću dragu prežaliti. Zaboravi, ako možeš. Opkuj me, care, znaj da je volim, za nju bih dao sve. Jače od okova, teže od mladaca, oči su zelene. Dobroveče, Igore. Dobroveče. Mnogo mi je drago da te vidim u finalu. Ja mislim da će se dugo prepričavati onaj naš divni duet koji smo ovako na moje veliko zadovoljstvo otpivali divnu pjesmu Samo je nebo iznad nas. I ja ti se još jedan put zahvaljujem na predivnom, predivnom tvom dijelu koji si donio. Stvarno. Hvala vam. Svaka ti čast. Meni je veća čast, vjerovatno. I samo da te pitam kako su ti sinovi, jel' tako? Jeste. Tri sina, evo. Jeste. Jesu dobro? Dobro su. Navijaju za tatu. Naravno. Jedan je sad tu u publici, dvojica su. U Banja Luci si sad, jel' tako? Jeste, da. E, reci mi, molim te, šta ćemo večeras čuti? Sigurno je neka dobra pjesma. Pa večeras od mog zemljaka, Saše Matića, Kad ljubav zakasni. Iz Dervente. Sjajna kompozicija Nikole Jovanovića. Tekst su podelile Ljilje Jorgovanović i sjajna Marina Tucaković. Da imam pravo na još jednu želju, na onu koju zovu posljednju, na prvi put ja zaumim šta želim, ja želeo bih nju. Da imam pravo na još jedan poziv,
na ispovest Bergovom poslednju. Ja znam i koga bi da zove, ja pozvao bih nju. A ja kažem, bila si mi sve, nisam znao sada, sada znam. Kad prava ljubav jednom zakasni, druge neće moći nikada. Dao bih joj srce svoje, neka ima srca dva. Samo kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja. A njoj ne bih dao oči, isti tad bi bili mi. Videla mi ona ne bi, kad me ljubav zakasni. Da imam pravo na još dan života, za jedan dan da skrojim sudbinu. Ja znam sa sobom koma bih da vodim, ja poveo bih nju. Da imam pravo na još jednu suzu, u nju da stavim ranu poslednju. Ja znam za kime bih da žalim, u zadnju suzu stavio bih nju. Da joj kažem, bila si mi sve, nisam znao tada, sada znam. Kad prava ljubav jednom zakasni, druge neće noći nikada. Dao bih joj srce svoje, neka ima srca dva. Samo kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja. Ali ne bih ta oči, isti tak bi bili mi. Videla mi ona ne bi, kada ljubav zakasni. Dao bih joj srce svoje, neka ima srca dva. Samo kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja. A njoj ne bih dao oči, isti tak bi bili mi. Videla mi ona ne bi, kada ljubav zakasni. Au, Igore! Izbor pesme, interpretacija, sve. Jeste vi zadovoljni? Zadovoljan sam, jesam. Dobro, dobro. Možda je moglo malo bolje što se mene tiče zbog grla, ali dobro. Pa evo, sad ću da čujem i Zoricu i Mareta i Nedu. Je li moglo bolje? Pa me... uvek može bolje, da se ne lažemo. I kod nas je ista priča. Znači... Ma meni drago što ste vi počeli da radite. Ja nikako da promuknem još. Ali čekaj, čekaj, Zorice, stani. Kad si već to pomenula. Ajmo sad da pričamo o onom čuvanom koncertu koji se već treći put odlaže. Gde će se ti propisi umoriti. Da li imamo konačno taj datum te arene koje se sprema već dve godine? 11. novembar je nešto što je u opticaju. Pregovaramo, razgovaramo... Počinjemo da vežbamo, da se meni ne bi desilo ono što se vama desilo večeras. Ali, sve jedno, čuje se iskustvo. Znači, vi ste se tako provukli kroz sve to što je trebalo se provuče. Ali ono što nije bitno uopšte da li je bilo, što kaže moj Miroljub Golubčić i ti izleću, kad pevaš, je duša. A duša... Hvala. Ruku na srce, kalibar ste obojica... Kemi šivi zajedno, mislim. Bravo. Bravo. Bravo za Igora. Bilo je sjajno.
Igor je naš poslednji kandidat za večeras u našem velikom šestom finalu emisije Nikad nije kasno. Znači ide žurka? Ne ide žurka. Ne ide žurka. Znaš šta sada ide? Evo kad si me već prozvala da ti kažem. Ne, ne. Sada ćemo zajedno svi da čujemo i vidimo šta su nam i kako su nam kandidati večeras pevali. Vi ćete da glasate. Nakon toga ćemo imati uključenje i svih onih koje sam nabrojala na početku emisije i onda ćemo saznati ko je pobednik stručnog žirija, SMS-a i Facebook glasanja. A do tada, ajmo mi da uživamo u retrospektivi svega onoga što smo čuli večeras. U oku sjaj, u duši raj, i srca dva zaljubljena. Potražit ću ženu koja ume moju mladost da razume. Sitnije, sile, sitnije, nauči me najbitnije. Sitnije, sile, sitnije, pokaži mi najhitnije. Mati moja, čekaj sina, da se vrati iz dalina u rodni dom. Poganje svoj u zagrljaj, majko tvoj. I ja ti otvori vrata od srca ti. Ljubavi dušu mi ispi. Daše lomi mi grane, jednoga dana, zbog tebe ženo, srce će da stane. Kako da ti pomognem, kako da te smirim, kako da te utješim ili. Dva prstena ostadoše, na ruke ih ne stavi smo. Mi da imam sto života, ne samo ovo zrno, i tad bi me tvoja lepota zavila u crno. Dao bih joj srce svoje, neka ima srca dva, samo kada joj je dobro, onda dobro sam i ja. Čuli smo i videli svih 10 večerašnjih kandidata. Glasajte, poštovani gledaoci, SMS-om i putem Facebooka. A ja ću vas sada podsjetiti ko su naši prijatelji. To je Vitalisov Venogel za probleme proširenih vena, bolnih i otečenih nogu. Venogel neutrališe grčeve i obnavlja popucale kapilare. Aplauz za Venogel! Prijatelji emisije Urasan Forte, preparat od semena bundeve obogaćen cinkom i vitaminom E koji pomaže u rešavanju problema sa uvećanom prostatom kod muškaraca. Urasan Forte, sprečite da ne bude kasno. Ne sme da bude. Net TV Plus za sve naše ljude u dijaspori, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Bosne i Hrvatske na svim uređajima u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Moji prijatelji večeras i zahvaljujem za celu sezonu modnoj kući Balašević i ordinaciji za estetsku medicinu doktorke Marije Mitrašinović. A sada, poštovani gledaoci, slušajte me pažljivo. SMS glasanje i Facebook glasanje ovog trenutka staje. Mi idemo na reklame i onda ćemo čuti glasanje stručnog žirija i proglašenje pobednika. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno. Bravo za naše šampione! Bravo za vas, poštovani gledaoci! Bravo, Žiko, i za tebe!
Bravo. Ma za sve nas bravo. Bravo. Evo, u 12.47 zaista ulazimo u finale finala ove šeste sezone emisije Nikad nije kasno. Došao je trenutak, zaustavili smo SMS glasanje, zaustavili smo Facebook glasanje i došao je trenutak kada ćemo videti kako ste vi, poštovani gledaoci, glasali SMS-om. Podsećam vas, glasovi su pristizali iz Bosne, iz Hercegovine, zatim Makedonije, Srbije i Crne Gore. Da vidimo tabelu. Da vidimo za sada, tako je, praznu tabelu. I sada ćemo krenuti od, logično, najmanjeg broja glasova. Bez obzira što smo nebrojano puta ponovili da ste zaista svi šampioni ovde koji ste večera sa nama. Idemo da krenemo da popunjavamo našu tabelu. 930 glasova, Ruben Papijan. Idemo dalje. 1290 glasova, Suzana Smajić. 1570 glasova, Borka Erceg. 1685 glasova, Zlatko Minić. Bravo! 2335 glasova, Mirjana Bažalac Mima. Bravo! 2455 glasova, Alen Erkaz. Bravo! Elkaz, bravo! 3225, Željka Jurišić. I 4580 glasova, Šerif Kusić. Bojana Marijantarević i Igor Tadić su ostali. Među njima se nalazi pobednik po mišljenju naših gledalaca koji su glasali SMS-om. Ja molim našu dragu Anu Filipović, za koju želim poseban aplauz, koja je maestralno odradila i ovu sezonu emisije Nikad nije kasno. Anči, hvala Anči. Bravo Anči. Sad ovako, čekaj, gde ste mi vi ovako zapisali, Suzana Smajić, Šerif Mirjana Zlatko, to smo sve videli. Ja vas držim malo u neizvesnosti, zato što imam ovako sve upisano i reći ću vam, da. 9230 SMS glasova, znači vrlo ubedljivo, je dobila Bojana Barjaktarević! Čestitam od sveg srca, draga Bojana, i da čujemo i vidimo zašto je Bojana osvojila vaša srca. Bravo! Thank you.
sreću uzeti. Šumi isti. Jako da ja dobijam nagradu. Ba, bravo, Bojana. Bravo, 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 zaista. Sve čestitke od srca. Zorica Brunclik uručuje nagradu. Ja se nadam... A ti mucaš. Da, ja mucam, mucam. I ja, pa moram, uvek kada dođe ovako kraj. Uvek kada dođe ovako kraj, ispucaju na sve emocije. Ne, majke mi, Bojana, kunem se u svoju majku. Ja nisam ovako bila uzbuđena ni kad sam ja lično primarla nagrade nekim povodima, koliko sada vama kad je dodeljam. Mislim, ne dodeljam ja. Hvala, hvala od srca. Hvala svima koji su glasali. Hvala produkciji, hvala mojim kolegama, mojim dragim kolegama koji su se divno borili kroz ovu sezonu. Hvala žiriju. Ba svima hvala u celom svetu. Nek ste svi živi i zdravi, to je najbitnije. Tako je. I ti nama da si živa i zdrava, Bojana, i da nam još dugo, dugo ovako pevaš. Hvala od srca. Živa bila. Trudit ću se da budem uvek u elementu. Na nivou. Na nivou. Tako je. Izvoli, Bojana, pridruži se svojim kolegama. Evo, Žika će pomoći Zorici. A mi smo došli do trenutka kada ćemo videti rezultate Facebook glasanja. Podsećam vas, ovo su rezultati. I gde vidimo ceo svet koji je mogao da glasa. Znači, jedan Facebook profil, jedan glas. Da vidimo kako su naši ljudi širom sveta glasali. I krećemo od, naravno, najmanjeg broja glasova. Ruben Papijan, 603 Facebook glasa. Idemo dalje. Zlatko Minić, 1353. 1980, Suzana Smajić. 2418 Facebook glasova, Borka Erceg. Mirjana Bažalac, 4701 glas. 5190 glasova, Alen Elkaz. Igor Tadić, 5589 glasova. Željka Jurišić, 8295 glasova. Šerif Kusić i Bojana Varjatarević su ostali. Režio, molim vas da izbacimo pobednika Facebook glasova šeste sezone, nikad nije kasno. Bojana Varjatarević, 16.000. 돌지 tako je Bojana i još jednom slušamo zašto je Bojana osvojila i Facebook glasove svih naših gledalaca širom sveta. Ne znajući
sreću uzeti. Ja ti otvori vrata od srca ti. Ljubavi dušu mi ispi. Pridružila i ona će priznanje još jedno predati Bojani. Draga Bojana, ti si sve ove nagrade zaista svojim glasom, svojom raskošnom energijom i talentom zaslužila. Ja ti od srca želim i kad sam prošli put se pitala zašto ti do sada nisi slavna, ja mislim da si ti večeras prava, istinska, velika zvezda. I ja ti od srca čestim. Hvala puno. Ova emisija... Ovo je prvi put da sam ja u šoku i da se meni ruke tresu. Prvi put u životu. Ovako se nisam tresla, nikad je bilo najgore. Bilo šta najgore. Ja ti želim od srca da tvoje deca, čujem da ima dvoje divne dece, velike, jel? Već odrasle. Čerka će također da peva, jel? Da može da bude ponosna na svoju majku. Želim te da uživaš ovim divnim trenucima, slavi, muzici. Nikad nije kasno ovim divnim ljudima i evo predajem ti ovaj divni zlatni mikrofon. Hvala lepo. Ovo je vaša zasluga. Hvala vam od srca. Samo trenutak. Zorica je htjela nešto da kaže, čini mi se. Ja sam isto ostala bez teksta. Znam da sam nešto htjela da kažem. U stvari, ja sam htjela da kažem Bojana. Ja 11. novembra, ako Bog da, imam koncert u Areni. Bez obzira na sve, vi ćete biti moj gost. Bravo. Biće mi velike čast i zadovoljstvo. Jer neko treba i da napuni tu Arenu. Bravo! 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 Devojke, izvolite, Bojana, izvoli sa svojim kolegama, ne da sa svojima. Mi, pre nego što pređemo na glasanje stručnog žirija, imamo jedan specijalan moment. Ja bih zamolila našeg Rubena Papijana da mi se pridruži ovde na sceni. Da dođe ovde do mene. On je nekako zaslužan za internacionalizaciju naše emisije Nikad nije kasno. I ja bih zamolila Žiku da dođe ovde. I Ruben i Žika. I Ruben i Žika. Ovaj zaista, evo, nemojte momcija, bežite od mene. Izvolite. Sa ove scene za ovih 8 meseci više puta se pričalo o Papijan Ezo Guitars i kompanije Papijan Ezo Guitars. Ima specijalnu jednu liniju koja se zove Friends. Samo pojedinačni instrumenti se radi i ovaj instrument poslednjih par meseci, nekoliko, više od par meseci, se pravio specijalno za Žiku i emisiju Nikad nije kasno. Znate, Rube, ja sam negde sigurna da će Žika sa ovom gitarom da otvori 7. sezonu. Evo, vidim kako mi stoji. Ede, pogledajte kako to stoji, a? Je. Savršeno. Ja želim, naravno, hvala ti, Ruben, i ispunio si svoje obećanje kao i uvek. Mislim, ja sam zadivljen. Čak ovde ima i piše i Žika. Da, piše. I tako, i hvala ti, hvala ti. Ovo je nešto nevjerojatno. Ja samo mogu da kažem da će ova gitara biti bezbedno na čuvanju kod mene. A sa druge strane, želim tebi da uručim specijalno priznanje za internacionalni doprinos u vezi na ove emisije, jer kad pogledam ove ljude koji su iz Bosne, iz Crne Gore, imamo takmiče iz Hrvatske, ja nikog od njih ne smatram kao strance. Strancem. Ti si jedini stranac ove godine i došli se do finala. I zaista zaslužuješ ovo priznanje, Rubi moj. Hvala mnogo. Znači, ipak sam strana, zatrudim se, trudim se i nikako. Naravno. Eto, dragi naši prijatelji, a sada idemo u jedan vrlo važan deo. Sada imamo uključenja naših članova žirija. Tako je. Imamo preko 20 članova žirija. Rubi, brate, idemo. Čestitke još jedan put, izvolite. Idemo mi da uživamo.
A sada naši članovi žirija širom sveta se uključuju. Tako je. I zaista su naši članovi žirija na različitim svetskim destinacijama. Tijani Dapčević, ja se nadam da mogu da poželim dobroveče. Ona nam se javlja iz Grčke. Upisat ćemo, naravno, ona je već dala svoje glasove, potpisala ih i evo sada upisujemo njene glasove do 7 i kao i svake godine 8, 10 i 12 glasova govori uživo. Lep pozdrav iz sunčanog Egejskog mora. Trenutno sam na moru, nemojte mi zameriti. Čestitam vam na spektakularnom šovu koji je trajao, ova sezona je bila stvarno spektakularna i svi su bili fenomenalni, meni su svi pobednici, ali što se kaže, eto još jednom da vam čestitam na spektaklu koji ste večeras napravili, neću puno da dužim, krećem na glasanje. 8 poena je dobila Željka Jurišić. 10 poena ide Šerifu Hustiću. I 12 poena žena kojoj ništa nije teško i kojoj med izlazi iz usta kad peva. Bojana Barjaktarević, 12 poena. Živeli i Jamas iz sunčane Grčke. Živela Tijana, hvala. Bojana Barjaktarević je dobila maksimalan broj poena. Da vidimo odakle nam se javlja naš prijatelj i drug Aco Pejović. Dobro večer, dragi moji prijatelji. Veliki pozdrav svima u studiju, veliki pozdrav za moju dragu Draganu, Žiku, za mog Mareta, naravno za Živi, za Nebu i Zorku, Zoricu. Veliki pozdrav naravno za sve vaše gledalce. I ovako, da ne bih puno pričao, mojih 8 poena večeras ide za Željku Jurišić. 10 poena Bojana Barjaktarević. 12 poena ide sjajnom Rubenu Papijanu. Veliki pozdrav, voli vas, ljubi Aco. Ćao. Ćao Aco, vidimo se. Hvala što si se uključio, vidimo se u narednoj sezoni. Ruben je dobio 12 poena svojih prvih, a sada čujemo Dejana Petrovića. Deki, dobroveče. Dobroveče, Dragana, veliki pozdrav za tebe. Za još dve dane u žiriju, za Mare, za Žiku, za sve kandidate, pozdrav za sve u studiju. Evo da prelazim odmah na glasanje. Tako je, rasporedili smo tvojih do 7. Tako je. 8 poena Alenu. Alen Elkaz. Alen Elkaz, 8 poena. Tako je. Igor Tadić, 10 poena. Igor Tadić, 10. I 12 poena takmičaru koji je neverovatan i po mom mišljenju pobednik svih mogućih sezona, nikad nije kasno, zove se Bojana Barjaktarević. Bojana Barjaktarević, 12 poena dobije Dejana Petrovića. Pozdravljamo te, Dejane. Želim dobroveče našem dragom prijatelju, a i pobedniku. Zna on šta znači pobediti u Zvezdama Granda. Amar Gile, Gile, dobroveče. Dobroveče svima tu studiju. Ja bukvalno vam se javljam sa Bine, nalazim se u najvećoj diskoteci, to je dalekoj obali ovdje u Bosni kod mene. Ja ću da požurim, evo ovako, 8 poena dobila je Bojana Barjaktarević. 8 poena Bojani Barjaktarević. Da. 10 poena dajem legendi Šerif Kusić. Legendi Šerifu Kusiću, kako kaže Amar. Jeste, i 12 poena dajem ženi koja najbolje pjeva šempine pjesme. To je Željka Jurišić. Željka Jurišić, 12 poena. Gile, srećno večeras u najvećoj diskoteci. A sada pozdravljam takođe našeg prijatelja, Enesa Begovića. Enese, dobroveče. Dobroveče. Evo, da vas pozdravim. Pozdravljam sve gledalce pored malih ekrana, naravno sve takmičare. Ovdje je kapetan špricera. Pozdravljate i stjuardesa. Pozdrav za stjuardesu. Fali nam jedna, ali nema veze. Izvoli, Enese. Ovako, evo imate već broj. Ovo su sve pobjednici. Mojih 8 bodova ide Šerifu Kusiću. Šerifu Kusiću, 8 bodova.
mojih 10 bodova ide Željki Jurišić. Željki Jurišić 10. I žena koja je nevjerovatna. Nevjerovatno, ovo je, ja nikad ovo nisam čuo, moram da budem iskren. Bojana Barjaktarević je... I Bojani Barjaktarević 12 poena. Hvala, Enese. Molim režiju da vidimo presek kako izgleda tabela. Bojana Barjaktarević 54, Željka Jurišić 40, Šerif Husić 38, Igor Tadić 30, Alen Elkas 28. Ali mi idemo dalje. Pozdravljam našu dragu drugaricu Slađu Allegro, koja večeras ima posebno veče. Čestitam devojačko veče tvoje rođenoj sestri. Obaveštena sam. Znam gde si. Šaljemo lepe pozdrave odavde iz studija. Dobro veče svima. Hvala vam još jednom na tim lepim čestitkama. Devojačko veče, moja sestra se sutra udaje. Porodici Novaković, neka je sretno, veselo. Da bude tako je. Sutra i svaki sledeći dan. Veliki pozdrav svim vašim gledalcima, svima u studiju. I jedan najveći pozdrav za magicu Žiku. I moji glasovi su ovako. 8 bodova ide Suzani Smajić. 8 bodova Suzani Smajić. 10 bodova ide Zlatku Miliću. 10 bodova Zlatku. I 12 bodova reći ženi koja je magija hodajuća, koja mislim da nam je svima ulepšala živote svojim divnim glasom, Bojani Barjaktarević, 12 poena. 12 poena Bojani Barjaktarević. Slađu, hvala i lep provod. Nedo, došli smo do tebe. Evo, sada ćemo videti tabelu i vidjet ćemo kako si podelila svojih 7 poena. Idemo na 8, 10 i 12. Pa znaš šta, ovaj redosled je mogao biti drugačiji, osim evo, pobednika, odnosno 12 poena, ali da krenem. Dakle, čestitke svima, zaista, fantastični ste. Evo, 8 poena, Alen Elkaz. 8 poena za Alena. 10 poena, izvanredni Igor Tadić. 10 poena za Igora Tadića. I 12, fenomenalna Bojana Barjaktarević. I 12 za Bojanu. I Star is born. Hvala, Nedo. Hvala, Nedo. Na vezi imamo Zorice Miroljuba Aranđelovića Kemiša. Sad ćemo da čujemo odakle se javlja, pa moram da te obavesti, molim te. Tu je blizu. Kemiše, dobroveče. Dobroveče, evo zovem iz Švajcarske. O, dobro, hello! Hello, kako ste, ste si dobro, pozdravljam sve. Emisija Nikad nije kasno, jedan veliki spektakl. I meni je veoma drago da sam sa vama večeras tu. A naravno što moja ljubav koja je najlepša. Ja nemoj da se ljuti, sam najlepša. To znamo, znamo. Eto, da, već imate spisak tamo, tako je, samo da kažem, 8 poena, da. Ide predivnoj Željki. Željki, 8 poena. Tako, a 10 poena, 10 punkte für sehr guten Sänger Alen. Alen Elkaz. Tako je, i 12 poena, znate, divnoj, prelepoj, prezgodnoj, i najboljoj pevačici Bojani. Bojana Barjaktarević 12 poena dobija od Kemiša. E, sada, hvala ti Kemiše puno. Vidimo se odmah nakon odjavne špice ove emisije. A sada, naša draga drugarica koju nismo ugostili, ali ćemo je ugostiti već u 7. sezoni, a koja je toliko puta pominjana u ovoj emisiji. Uključujemo Šemsu Suljaković. Šemsa, dobila si i sigurna sam da čuješ ovaj veliki aplauz. Čujem, drago mi je. Dobro veče svima. Veliki pozdrav iz toplog Sarajeva. Iz toplog Beograda. Takođe, topli aplauz i za tebe. Evo, rasporedili smo tvoje glasove. I da vidimo kome si dala 8, 10 i 12. Dala sam Alenu. 8 poena. 8 poena za Alena. 10 poena Ruben Tapijan. 10 poena za Rubena.
i naravno za Bojanu 12 poena. 12 poena za Bojanu! Bravo, ja moram. Šemsa, pre nego što... Čekajte, Šemsa, da li si još uvek na vezi? Šemsa, ne. Nije više, ali u svakom slučaju čuje nas sada. Mora da doće. Evo, ja moram da se lično obratim. Zato što se nismo videli punih 30 godina i ja te zaista i svi mi te očekujemo ovde. Evo, mogu reći, ako budemo u prvoj emisiji sledeće sezone, da nam dođeš ovde i da zajedno uživamo u lepoj muzici. Dušo moja! Bravo, pozdrav za Šemsu, a pozdravljam i Jelenu Kostov. Halo, dobro veče svima. Dobro veče. Veliki pozdrav za sve organizatore, najbolje emisije na svetu. To, Lutko! E, bravo, hvala, Jeco! Da. Tako je. Evo, vi znate kako sam ja glasala od 1 do 8. 7, tako je. 8 poena dajem Šerifu Husiću. Šerif Husić, 8. Da, tako je. 10 poena Alenu Elkazu. Alen Elkaz, 10. I 12 poena najbolje pevačice na svetu, savršen vokal, Bojana Baraktarević! Bravo, Jeco! Hvala! Ljubim vas puno! I mi tebe, srdačan pozdrav. Ajmo da vidimo prese, kako je stanje na tabeli. Bojana Baraktarević, 114, Alen Elka, 71, Željka Jurišić, 70, Igor Tadić, 64, Šerif Husić, 58. Idemo dalje. Slavko Banjac nam je na vezi, jel tako? Tako je. Bravo, dobroveče Slavko. Dobroveče, veliki pozdrav iz Vrnjačke Banje. Upravo sam stigao pre par sati. Imate velike pozdrave. Mnogi vaši prijatelji su ovde u hotelu Fota, mnogi navijači. I kao i uvek nam priredite jedan spektakl, jedno predivno veče. I želim vam puno uspeha i u narednoj sezoni. Verujem da će biti još lepša i bolja, jer smo šesta sezona, pa sedma godina polazimo u školu, sad smo sve naučili kako treba i idete napred da pobedite. Idemo dalje, tako je. Slavko, upisali smo tvojih 7 poena. Kome daješ 8? 8 poena ide Mirjana Bažalac. Mirjana Bažalac, 8. Mima, da. Zlatko Minić ide 10 poena. Zlatko Minić 10. I fenomenalno je Bojani Baraktarević 12 poena. I Bojani 12. Mnogo uspeha u daljoj karijeri. Hvala. Hvala i vam. Pozdravljamo te. Želim dobroveče našem dragom drugu Saši Matiću. Dobroveče Dragana tebi, dobroveče Žiko, dobroveče takmičarima, publici, studiju i svim gledalcima. Ja sam svoje glasove rasporedio ovako. 8 poena dajem Rubenu Papija. 10 poena ide Bojani Baraktarević. I 12 poena dajem Igoru Tadiću. Pozdrav iz Severne Makedonije i Stubice. Bravo, Sale! Bravo, Sale! Hvala ti puno. Idemo dalje. Dženan Lončarević je na vezi. Dženane, dobroveče. Dobroveče svima u studiju. Veliki pozdrav za sve vas u studiju. Veliki pozdrav za sve takmičare. Veliki pozdrav za Žiku Jakšića i za emisiju Nikad nije kasno. Za emisiju koja će trajati. Vidim ja dugi niz godina. Jako je teško bilo podeliti ove glasove, najiskrenije, ali evo, nekako sam to uradio i jedna poruka svim onima koji jesu podrška našim večerasnim takmičarima, da je stvarno nezahvalna dužnost ovo uraditi i da se ne ljute na nas kako smo mi podelili glasove, a ja sam moje glasove podelio od 8 do 12, podelio na ovaj način. Željka Jurišić, 8 poena. Šerif Husić, 10 poena. 10 Šerifu. I Bojana Baraktarević, 12 poena. I Bojani. Puno vam želim sreće svima i hvala vam što sam deo ovog spektakla i vidimo se u sledećoj sezoni. Bravo, majka. Hvala, Dženane. Zorice, izvoli, sad si ti na redu. Sad sam ja na redu. Da. 8 poena, Suzana Smajić. 8 poena za Suzanu Smajić. 10 poena, Alen Elkaz. 10 poena Alen Elkaz. I 12 poena moje gošći 11. novembra u areni Bojani Baraktarević. Bojani Baraktarević.
Još jedan put da kažem 11. novembra, veliki koncert naše drage Zoke i željno očekujemo. Ja sam bio na prošlom koncertu, ali ja znam da će ovo biti pravi spektakl. Pa zamisli Bojana mi gost. Tako je, idemo dalje. Idemo dalje, očekujem da mi jave iz režije koje je na vezi. Očekujemo, hoćemo onda da vidimo tabelu. Aha, dobro, imamo naš muzički urednik, Enđi Mavrić. Enđi, dobroveče. E, dobroveče, poštovanje. Jeste dobro? Odlično, jesi ti dobro? Hvala, evo, pozdrav veliki iz Obrenovca ovde sa neke svirke. Odlično. Čekam vaš poziv i evo, da glasamo što biste reklo. Tako je. Od 8 do 12, je li tako? Tako je. Znači ovako, Šerif Husić 8 poena. Šerif Husić 8. Tako je. Željka Jurišić 10. Željka 10. I Bojana Barjaktarević 12. I Bojana Barjaktarević 12. Hvala, Enđi, vidimo se u narednoj sezoni, da vidimo presek. Da vidimo kako stojimo sa glasovima. Očekujemo i sledeći član da žirija. Bojana Barjaktarević 172, Alen Elka 100, Željka Jurišić 98, Igor Tadić 96, Šerif Husić 88. Koga imamo na vezi? Dobro večer svima. Veliki pozdrav za sve gledaoce moje omiljene emisije Nikad nije kasno. Za mog Žiku. Aleksandra Prijović, nemamo sliku. Evo sad ćemo sve dobiti, da, samo imamo... 8 poena Alen Elkas, 10 poena Borka Ekcer i 12 poena Bojana Barjaktarević. Bravo! Još jednom srećno večeras, ljubim vas. Bravo, Bojana Barjaktarević i dalje prva. Očekujem iz režije da mi jave ko je naš sledeći član žirija. Saša Milošević Mare. Predsedniče, jeste iznenađeni? Veze su u kvaru. Da, jesu, imamo mali problem. Da, ja zaista moram da se zahvalim našim takmičarima svim i ovde prisutnima i onima koji ovde nisu sa nama iz opravdanih razloga, a koji su ukrasili ovu sjajnu šestu sezonu. Sjajnu iz mnogo razloga, pre svega zbog... ajde kažem, virusa koji smo imali u vazduhu sve vreme i borili smo se svako na svoj način, najbolje kako smo znali. Velika hrabrost je bila ove godine uopšte učestvovati u svemu ovome i onda prosto ova šesta sezona kao takva ima neki poseban predznak. 12 finalista, odnosno 10 finalista ove godine, 10 veličanstvenih. Morat ću se složim sa mojom koleginicom Nedom večeras, a i sa Zoricom. Vrlo je teško bilo izabrati od 1 do, odnosno od 10 do 1, ali ja sam ovog puta ovako birao. 8, Željka Jurišić, puna srca. 8 za Željku. 10. Dečko koji obećava, Alen Elkaz. Alen Elkaz. 10. I devojka koja je objasnila i vratila se među sve nas kako treba, na velika vrata, ponovo rođena, Bojana Barjaktarević. Bojana Barjaktarević, 10. 12, izvinjavam se. Mare, hvala. Naravno, vidimo se i u sedmoj sezoni, a vidjet ćemo se sigurno i sa Elvirom Rahić, koju pozdravljamo. Ona je trenutno u Minhenu. Elvira, dobroveče. Dobroveče, dobroveče svima u studiju. Dragana, prelijepa smutala. Hvala. Veliki pozdrav, naravno, za žiri, orkestar, predivnu publiku i posebno mom Žiki i cijelo ekipi za ovakva predivan projekat. Rasporedili smo tvoje glasove, Elvira, kome daješ 8, 10 i 12? Ovako, 8 glasova ide predivnoj mojoj Bojani. Bojani, 8 glasova. Momak koji zaista zaslužuje ovaj krug i ovo finale, to je Šerif, njemu dajem 10 bodova. Šerif Husić, 10. I naravno,
jedna jedina nasljednica Šemce, Željka Jurišić, 12 poena. Željke Jurišić, 12 poena. Hvala Elvira, vidimo se u narednoj sezoni. Ja moram da, koga imamo na vezi? Dobro, Dragan Kojić-Keba. Imali smo mali tehnički problem, ali sve smo rešili. Kebo, dobroveče. Dobro jutro. Dobro jutro, ajde, kako god hoćeš. Pa skoro da je tako. Sve vas pozdravljam. Divni ste. Počeo od i tebe, i Žike, i Marete, i Žirija, naravno. I do finalista koji su najvažniji u ovoj priči. Pozdravljam vas, zaslužili ste tu gde jeste, svi ste dobro pevali. Nekakav moj ukus, tako bih rekao, vodio sam se time, nijance su tu bile u pitanju i sve ono što ste pevali i večeras, naravno. Ja mislim da nisam neće pogrešiti ako već mogu čestitati Bojani jer je zaslužila sve ovo što je dobila već dve nagrade, verovatno će, nevjerojatno, ja mislim sigurno dobiti i ovu. E da treba malo da promešimo kartu, jel? Hvalimo Bojanu, Bojana to sigurno zaslužuje sve, ali postoji još jedna dama koja me zaplenila. Ja pričam o mom ukusu. Dobro, a to je? Borka Erceg. Borka Erceg. Jeste. Dobro. To je nekakav moj. Lepo je rekla Zorica, neki manje žene, neki krupnijeg glasa. 8 poena za Borku. 10. 10 poena za Bojanu. Naravno je zaslužila i 12. 10 poena za Bojanu. Bravo, Bojana, ti znaš da se ja volim u 7 godinama. Rubene, samo da znaš da Srbija nema pevački lobby. U Srbiju su došli, dobro došli uvek svi iz bilo koje zemlje da su. Bibi dam Rubene 12 poena. Bravo, Kevo, hvala ti što si se uključio. A sada imamo, zašto smo imali ovaj problem? Zato što zovemo direktno Ameriku. Jana Todorović iz LA-a. Jano, dobroveče. Dobroveče. Dobroveče svima. Veliki pozdrav Dragana za sebe, naravno za sve gledaoce, za sve finaliste, za sve moje kolege od srca. Hvala, Jano. Evo, rasporedili smo tvoje glasove i da čujemo kome si dala 8, 10 i 12. E ovako, mojih 8 poena ide Alenu Elkazu. Alenu Elkazu 8. 10 Željki Jurišić. Željka Jurišić 10. I 12 za moju dragu Bojanu Bajraktarević. Bojana Bajraktarević 12. Hvala Jano što si se uključila i dobili smo pobednika stručnog žirija. Trostruki pobednik emisije Nikad nije kasno 6. sezone. Bojana Bajraktarević. Dođi, čekaj, čekaj Bojana da i ja sve mogu. Sad mogu. Da te lepo zagrlim, ovako, srećno, čestitam, bravo! Bravo i da vidimo kako nam je Bojana pevala. Još jednom Bojana Bajraktarević za vas. Ajmo! Smo smeli
sreću uzeti. Ja ti otvori vrata od srca ti. Ljubavi dušu mi ispi. Milošević Mare uručuje treći trofej našoj večerašnjoj pobednici. Meni je zaista drago da ove godine imamo presedan žile, ne znam, ni ti verovatno nisi ovo očekivao. Ja zaista nisam na početku sezone, ali kako je sezona odmicala, evo, srećan sam što se ove godine i publika i žiri apsolutno slažu. Ove godine, Bojana, bila si apsolutno najbolja. I znam da ćeš godinama koje dolaze biti na naše veliko zadovoljstvo mnogo puta još najbolja. Prosto takva si rođena, a odlučeno je da to sad izađe u prvi plan. Hvala, najlepše. Grlim te. I hvala od srca. I pesmu imaš, to smo se dogovorili u prošloj emisiji. Ovo je sve naše. Bravo. Zajedničkim snagama. Bravo. Živeli. Bravo. Bravo. Bravo, Bojanice. Bravo za sve naše kandidate. Tako je. Bravo za sve finaliste. Bravo za sve ljude koji su tokom ovih 8-9 meseci učestvovali i stajali na ovoj bini, jer se svi zajedno doprinali u ovoj našoj misiji da širimo ljubav, lepu muziku, lepu emociju. Hvala. Jednu stvar ću da vam kažem. Obično, produkcija samo za pobednika. Znate, uvek me pitaju koja je nagrada za one koje pobede. Nagrade, naravno, pesma u našoj produkciji. Mi ćemo to finansirati i pesmu i kasnije i reklamu i tako dalje. Svi naši finalisti će imati otvorena vrata u našoj produkciji. Ali evo, ja sam noćas opet napravio jedan presedan, pa ću ovako na pamet reći, pošto smo imali zaista prvi put trostrukog pobednika. Ja sam voleo da imam tri pobednika, pa da imamo tri pesme neke. Ali sad ću reći ovako, svi drugo plasirani od Facebooka, od SMS-a i od glasanja žirija će imati takođe pesmu od produkcije. Bravo! I punu podršku. A naravno i svi ostali finalisti koji su tu. Eto, dragi prijatelji, želim vam laku noć. Laku noć i vidimo se u septembru mesecu. Nikad nije kasno, molim špicu, odjavno orkestar, Kali! Nikad nije kasno, da se ljubi strasno, a da, a da. Doba srce pije, u njima se krije, vreme ljubavi žar. Jedinstvena vina s mnogobrojnim osvojenim medaljama. Samo iz zdravih vinograda od najboljeg grožđa. Vina nikad nije kasno.